Miro, dobar dan. Dobar dan, želim. Da vam se zahvalimo pre svega što želite da nam kažete o događaje koje ste preživeli i stvari kroz koje ste prošli. Za početak našeg razgovora možete da nam se predstavite, da kažete vaše puno ime i prezime, mesto i godinu rođenja. Ja sam Mira Aršinov, rođena Dubajić u Žedniku, Srez Subotica. 1941. godine kad se zaratilo, mađarska vojska je ušla u moje selo. Bilo je tu pucnjave, bio je Uskrs, katolički Uskrs, na sam dan okupacije mog mesta. Vojska je mirno prolazila u prvo vreme, ali je posle izazivanja od par pojedinaca njilaški nastrojenih koji su pucali, tobož pucaju četnici, pa je onda vojska mađarska pripucala, neki ljudi su poginuli, bio je na igralištu trening fudbalera, mladi fudbalera, i ti fudbaleri su se razbežali, dvojica od njih su pobegla. Moj brat sa jednim fudbalerom je bežao preko bašta, sakrili su se u našu plevaru i posle toga su celu ulicu našu i susednu pokupili ispred jedne kuće preko puta od nas. Tu su nas postrojili za streljanje. Jedno 10-15 vojnika je već se postrojilo da nas strelja i imali smo dobrog trgovca, mladog Mađara po narodnosti, meštanina, koji je čuo da nas hoće da streljaju, bio je jako dobar, da nas hoće da streljaju i trčao je po komandanta njihovog. I taj komandant je dolazio na belom konju da zaustavi to streljanje. A pored njega je na biciklu trgovac išao i oni su mahali, komandant je mahao da naredbodavac streljanja da se zaustave. I tako su prekinuli, nisu nas streljali. Mi smo okupirani 12. maja, a proterani smo 4. juna 1941. godine. Odneli su nas u Suboticu, u logor. Tu smo bili nekoliko dana, pa su nas preselili na putu za Palić u Radanovacu, vojne kasarne. Tu smo isto proveli valjda 2 nedelje, ne sećam se tačno. I tu su bili zarobljeni ranije, bilo je Jevreja. Znam da su dvojica, jedan je bio jako mršav, a jedan je bio debeo. I onako lica što guraju cement, pesak, ne znam kako se tako lica zovu, tu su stavili tog debelog, a ovaj mršavi ga je gurao po terenu i nas terali da mi to gledamo. Već i ovaj mršavi iznemogo. Nismo mogli da spavamo tu jer to su bile štale gde smo bili smešteni. Strašno se amonijak osjećao, stočni amonijak, ali trpeli smo. Posle su nas oterali u Sombor, muškarce su odvojili u Apatin, a nas žene su ostavili u Somboru. Neko preduzeće, korpora, šta je bilo. I tu smo ostali jedno kratko vreme, jedno nedelju, 2 dana. Zatim su nas oterali u Barč, u Barčanski logor na Dravi. Tu već neko je bio pre nas, ali ne znam ko, da je bilo puno stenica, buva, vašaka. Nismo mogli spavati uopšte. Trebili smo se, noću smo sedeli na polju. Sva sreća što je bilo toplo, pa onda nismo mogli smo da iziđemo napolje. Koliko vas je bilo u tom logoru u Barču? Pa bilo nas je nekoliko sela, ja ne mogu da se tačno setim. Ja sam bila 15,5 godina, 16 godina
Sad, posle toga su nas oterali u Načkanjižu, isto u Mađarskoj. Tamo smo bili u fabrici kafe. Tamo je bio nekako blaži, mislim, blaže ponašanje prema nama nego što je bilo u Barču. I tu smo proveli isto jedno vreme. Moja komšinica jedna umrla u tom logoru, zapravo dve umrle u tom logoru. Posle toga smo oterani u decembru mesecu, po jakoj zimi, u Šarvar. U Šarvaru smo ostali do oslobođenja. Tamo smo putovali u stočnim vagonima, tamo je bilo nemoguće. U vagonima je bilo i bolesnih, nisu nas puštali napolje za nuždu. Deca, amonijak se osjećao strašno, deca vrište, gladna, žedna, bedna. Zaista je bilo mučenje. Koliko vas je bilo u vagonima? Pa bilo nas je pun vagon, nismo mogli da dišemo, a bilo je nekoliko vagona. To je bilo nepodnošljivo. Tamo su nas smestili u Šarvaru u 9 baraka. Ja mislim da je bilo preko 11.000 ljudi u Šarvaru. Tačan broj ne znam jer se tu neko kaže 10, neko 11, neko 15, neko 13, tako da tu tačan broj ne znam. Ne mogu da se setim. Tu je bilo jako teško. Nas 1000 duša je bilo u toj baraci. Onda je bilo, imali smo onog soboparanča, jako strog je bio. Ima je korbač, neki dugačak, taj je mlatio na svakom koraku. Nije se smelo unutra pušiti. Napolju hladno, ciča zima. Imali smo komšiju jednog starijeg čoveka koji je pušio lulu. Taj nije vadio iz usta tu lulu. I onda je po mirisu osetio ovaj soboparanč, sobni starešina, osetio ko puši. Tog čoveka je jako maltretirao i tukao. Ali ovaj opet i dalje pušio kad je mogao, kad je morao. Sad imali smo jednu furunu na sred te barake, od nas 1000, grejali se. Tu oko nje se skupimo, temperatura od te peći nije bila velika, ne znam šta su ložili, trinu ili šta je, pilotinu. I onaj ko je uspeo da se progura do nje, taj se malo greo, a ležajeve smo imali u 3 reda gore. Gore naša ta zgrada, betonska, bila je staklom pokrivena. I gore je bilo snega, a mi smo dole bili ispod na najvišem stepenu, moja porodica je bila. Mi smo toliko bili nabijeni da nismo mogli porodica do porodice. Nismo se mogli, kad se jedno okrene, svi smo morali da se okrećemo. I neposredno ispod tog stakla, pošto je to sneg bio, napolju zima, unutra isparavanje, na nas je padala voda, kapljice. Mi smo bili mokri, tako smo i spavali. Ja se čudim da smo mi preživjeli to. Dole kad silazimo, dole je bilo mokro. I mi koji nismo imali dobru obuću, morali smo da sedimo gore. A ovi starci, ljudi, oni su pravili drvene nanule na dvorištu ako su našli negde neke daske ili prošvercovali iz grada, tako da su u tome mnogi išli. Bilo je užas. Posle su nas terali zajedno na kupanje, čas puste vruću vodu, čas hladnu. Onda jedna devojka, ona je sirota od stida umrla. Ipak su to patrijarhalno vaspitana deca, nije to kao danas da... Pa bila je jako loša hrana. Na nas 16 oni su dali jednu veknu, onu vojničku, što njima preostane, često bude uplesnjavljena, crna. To je kilogram, na nas 16 su delili na dan.
I onda razne čorbuljake su nam kuvali. Ujutro smo dobili crnu kafu, cikoriju, šta li je to bilo, ne znam. Moj brat je uvijek išao na kazan da primi tu hranu u jednu veliku činiju. I to smo mi između nas. Jeli ste činije, nismo imali iz čega. I mama je jednu šerpicu ponela od pola litre, slučajno. I pošto sam ja stalno oplakala taj ručak, nisam mogla da jedem, jer braća su bila starija od mene, bilo je nas 6 dece, i mama i tata. Oni su ostajali često gladni, mama i tata i ja. Ja sam sporo jela, bila sam dosta onako razmažena i onda sam opločen ručak, onda je mama uvek morala meni da sipa u tu šerpicu da ja jedem, jer braća su da bome snažnija i oni to brzo pojedu. Tako da, strašno ne ponovilo se. Rusi su nas oslobodili 1. novembra 1944. Bilo je tu jezivo, to je bio front Nemci, Rusi. Tu su jedni drugi smenjivali. Kad smo mi izašli van zgrade, krenuli našim kućama u Vojvodinu, to je toliko bilo okolo rovova, mrtve vojske, mrtvih konja, oružja, strašno. I tek nakon 7-8 dana mi smo stigli u Žednik. Pa imam fotografija nekoliko iz logora. Trudila sam se da pribavim što više, tako da sam i dobila neke. Možete da nam pokažete neke? Pa mogu pokazati neke fotografije. Šta je na tim fotografijama? Samo okrenite prema nama pa nam kažete šta je na tim fotografijama. Ovo je transport u logoru. Ovo dole, tu smo se trebili od vašaka, jer nismo mogli spavati. Toliko nas vaške su nas stenice, buve, to nas je pojelo. Ovo je crkvena opština iz Novog Sada. Tu je ona počela dečicu i stare ljude da izvadi preko crkvene opštine, da nosi po porodicama. Kod srpskih porodica su bili u Novom Sadu i okolini. Ovde gore to je, pravili su stariji ljudi nanule, papuča drvene, da bi mogli ići po vlažnom podu od cementa dole. Ovo je biranje hrane po đubrištu. A ovo dole, to je isto to i čuvanje veša. Jer svi zajedno tamo širimo veš, pa neko od nekog možda i uzeo nešto, ali su čuvali svaki svoje. Ovde je isto pravljenje papuča, tih logoraških. A to je biranje hrane po đubrištu. Samo zadržite malo. Je li u redu? Da možemo da snimimo. Zadržite. To je ljudi kupe hranu, ali tako na đubrištu. Skupljanje hrane, jer ko nije imao dosta, taj je morao tako da se snalazi. Koliko ste vi tada imali godina? Tada imala sam 17 godina.